Na sajmu će biti dosta učesnika iz Srbije i iz zemalja regiona. Biće dosta predavanja i moći će da se dosta toga nauči, rekao je za Vranjsku plus Čedomir Mladenović iz Udruženja Matica Vranje. Sajam kreće u subotu od 7, traje do 19 uveče. Sajam će otvoriti gradonačelnik Slobodan Milenković, predsednik SPOS-a Rodoljub Živadinović i dolazi državni sekretar za poljoprivredu iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Sajam se neće održati na otvorenom zbog vremenskih neprilika koje nas očekuju. Tako je, te vremenske neprilike malo nam kvare. Mi smo napravili raspored za izlagače i za posetioce da to bude napolje, jer imamo solidan, ogroman prostor. Međutim, vremenske prilike koje su najavljuje, ne smemo ništa da rizikujemo, tako da smo danas u dogovoru sa gradonačelnikom i predsednikom SPOS-a doneli odluku da sajam bude u sportskoj hali. Izlagači imamo koji izlažu na sajmu 131. To je najveći broj izlagača u dosadašnjim sajmovima. Izlagači pčelarske opreme biće smešteni u velikoj sali sportske hale, u sportskoj hali tamo gde se odvijaju stoni tenis. Tu će biti izlagači meda kombinovano sa lekovito i začinsko bilje, a u maloj sali će biti prvi ženski sajam inovacionog preduzetništva. Glavna tema na predavanjima biće prilagođavanje klimatskim promenama, ističe Mladenović, a na sajmu će biti i popusta. Pčelari će ovog puta moći da čuju temu koja je već svima jako potrebna, jer zbog tih klimatskih promena je sve teže pčelariti. Znači, moramo da se prilagođavamo klimatskim promenama, tako da će tu pčelari biti upoznati kako da se dalje snalaze u ova vremena koja nam dolaze. Klima je nešto koja bitno utiče na medobranje i mi moramo tu da se prilagođavamo i na taj način pčelarimo. Savez organizuje Savez pčelarskih organizacija Srbije uz podršku Vlade Republike Srbije i grada Vranja.